Juče je u svečanoj sali Gradske uprave grada Kraljeva predsednik Saveta za bezbednost saobraćaja grada Kraljeva Nenad Marković sa saradnicima svečano uručio prva bezbedonosna dečija autosedišta za decu rođenu od 1. januara ove godine. Za svu decu rođenu u 2019. godini pribavljeno je 1200 sedišta, vođeni time da se, nažalost, u Kraljevu rodi ispod 1000 dece. Roditelji će ovog puta proći jednu kraću obuku, kako se ta sedišta pravilno fiksiraju, to je negde zahtev Agencije za bezbednost saobraćaja, a uverit će se sami da će ta obuka da im nanese neka nova saznanja, jer bukvalno mala sitnica u stvari može da dovede do toga da uopšte nema nikakvog efekta pravilnog vezivanja. Dakle, svrha ovog je da nauče kako se ispravno fiksira dečje sedište u automobilu. U svečanoj sali gradske uprave okupio se veliki broj roditelja i oni ovom prilikom nisu krili zadovoljstvo i zahvalnost što grad misli na njih i njihove najdraže. Pa veoma znači u vremenu u kome živimo i kako živimo i koliko nam inače treba novca za decu, veoma znači, ja sam majka dvoje maloletne dece, ćerkica 4,5 godine i sada ćerkica koja ima svega 4 meseca. Veoma znači, pogotovo što je u pitanju bezbednost naše dece u saobraćaju i što je u pitanju nešto što može da se koristi i kasnije kroz generacije, tako da mislim da je ovo jedan pametan potez što se tiče sredine Kraljeva, da na ovakav način investira u budućnost naše dece i u budućnost Kraljeva. Koliko vi obraćate pažnju na bezbednost u saobraćaju, vas i vaše dece? Veoma, sticam okolnosti, ja sam po struci vaspitač i veoma mi je značajna bezbednost saobraćaja dece, bezbednost u saobraćaju dece, jer koliko sam upoznata, koliko vidim, najveći procenat gubitka, nažalost, naše dece jeste upravo u saobraćaju. Gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić ovom prilikom je naglasio da ga posebno raduje broj okupljenih i da koliko god bude potrebno sedišta bit će obezbeđeno, jer kako kaže, upravo su oni najmlađi i najbitniji. Mi smo kao gradska vlast veoma radosni što je ovoliki broj roditelja, očeva i majki danas sa nama i obezbedili smo dovoljno sedišta za svu decu koja su rođena ove godine. Mi ćemo nastaviti da kupujemo sedišta i u narednim godinama kako bi sva deca rođena na teritoriji grada Kraljeva, čiji su roditelji stanovnici grada na Ibru, mogli da dobiju besplatno sedište od grada Kraljeva. Podsjetiću vas da Vlada Republike Srbije i grad Kraljevo obezbeđuju značajna finansijska sredstva kako bi pomogli roditeljima ove dece i nadam se da će biti i veliki broj porodica sa troje dece za koje je grad Kraljevo zajedno sa organizacijom 3+ obezbedio popuste u različitim radnjama. Naši kraljevački privrednici su se odazvali ovoj akciji, tako da porodici sa troje i više dece imaju popuste i u prodavnicama odeće, obuće, u svim onim sportskim klubovima gde njihova deca mogu da treniraju i nadam se da ćemo u narednim godinama imati sve veći i veći broj mladih očeva i majki koji će se odlučiti da imaju troje, četvoro i više dece. Osnovna vodilja svakog roditelja u saobraćaju trebalo bi da bude njegova lična želja da zaštiti svoje dete od povrede u okolnostima saobraćajne nezgode. Omogućimo svojoj deci sigurnu vožnju. Prevozimo ih uvek u autosedištu.